Ovo je jedan dokaz kompaktnosti Demokratske stranke. Ja ću još jedan spavati mirno, ali mislim da se posle ovih imena i ovog izbora, ovi u SNS-u i SRS-u neće spavati mirno. Ovo je naša ekipa u Zrenjaninu, ekipa za pobede i hvala lepo. Hvala. Nema razloga da ne budemo optimisti. Teško dođeš i do hrane i do obuće, garderobe, jako teško. Ja živim gore nego ono kad je bilo za vreme Tita. Ovo je današnje vreme, svake godine sve gore i gore. I mi živimo jako teško. Eto, smrzavam se u nekoj špiritani, ja i moj muž, pa ne znam kako ću izaći na kraju, šporac su mi ukrali, nemam na što se grejem. I feel good. I knew that I would not. So good. I ja sam optimista, apsolutno, i mislim da ćemo, kako je bilo 96. 2000. 2004. 2008. ponovo pobediti.